тата Петя, да рецен. Да, кога ти више волиш, маму или тату? И каже Петя, обоје тата. И каже тата, добро, добро Петя. А да би ја ишо у Париз, а маму у Дубај, где би ти ишо? У Дубај. И тата каже, добро. А да би ја ишо у Дубај, а мама у Америку, где би ти ишо? У Америку. И каже тата, па зашто? Па зашто сам у Дубају већ био. Браво!